Dobrodošla. Bolje kako si? Sreći ti dan mladosti, ako je to uopšte... Ođe, nije, možda pamtim, ali... Ej, a rekao sam malo pre kolektivni duh, to je bilo ono nešto kad vidiš onaj sled, kako svi to zajedno. A kolektivni duh je to što je bitno u tvom sportu. Naravno, kao pojedinac, ti si izuzetna, ali mislim da ako odbojka nema taj, nema to zajedno, nema to, mislimo svi isto u trenutku isto, to ne funkcioniše. Slažem se apsolutno sa tobom, ne samo u odbojci, već u svakom kolektivnom sportu, kao što si sam rekao, taj timski duh je stvarno nešto što je najvažnije i koliko god da tim sačinjavaju, da kažem, dobri pojedinci, nikada to ne može da bude toliko uspešno ako tim kao tim nema određenu hemiju. Ja se, nažalost, sećam u Zadžibošiju kad sam igrala turskom prvaku tada. Imali smo Dream Team i bilo je nas šest, ali stvarno najboljih igračica na svetu i, nažalost, nismo imali nikakav uspeh, ni jedan trofej nismo osvojili baš zbog toga što si rekao, jer taj timski duh je, nažalost, izostao, tako da ja vrlo dobro znam šta to znači. Ali ja mislim da su i gledalci svesni toga, da su ljudi svesni, jer sport je samo jedan deo života, mislim, to je primenjivo na svaku sferu. Emisija, ljudi iz filma, iz pozorišta, ne možeš da prebaciš rampu ako nije, kako kaže Massimo, mali krug velikih ljudi. Ako to ne postoji, moram da te pitam, pokušali smo da svako iz svog ugla nekako prepriča svoj doživljaj, Maja Ognjenović, jer ti jesi neko lepo lice ove zemlje u smislu toga šta si predstavila i na koji način te i doživljavamo, a i šta je simbol svega toga. Sad se vidi ovaj pokret, ovaj pojam, što mi se sviđa ta ideja. Moram da te pitam ne za tebe, nego kroz tvoj život, kroz tvoju karijeru i privatni život. Jel možeš da budiš vrhunski sportista, ne ti, nego sad si rekla za situaciju u Turskoj, a da budeš loš čovjek? A da imaš vrhunske rezultate? Ne, ja često razgovaram s Danilom na tu temu, jer i on ima, odnosno ima, kako da kažem, mišljenje da vrhunski sportista ne može da bude loš čovek. Nažalost, ja sam se susrela i mislim da svako od nas negde, ajde sad, mislim, možda je malo pregrubo rečeno loš čovek, ali mislim da nije nekako usko povezano, jer se pokazalo bezbroj puta da vrhunske rezultate prave, kako da kažem, individue i ljudi koji su možda ovako privatno, ajde da kažem, ne po mom ukusu i ne možda po mom senzibilitetu, tako da ne bih da osuđujem, ali definitivno da nije rečeno da vrhunski sportista mora da bude dobar čovjek. Da, da. Samo hoću da kažem da... Odvlači ti pažnju. Ja sam inače trenirao odbojku u Partizanu barem godinu i po dana pre nego što sam odlučio da hoću ipak da izlazim u grad. E, tu sam. E, tu se razlikuju. Ali da kažemo gledacima da je Danilo Ikodinović u pitanju za ljude koji ne znaju, možda neko ne zna. Također, jedan od najboljih sportista ove zemlje. E sad, kad si ti u pitanju, ja se sad stvarno imam malu tremu, jer sedim u stvari pored svetski uspešne žene u jednom sportu. Ako neko kaže da je na 3 ili 4 evropska prvenstva bio proglašan za najboljeg tehničara u odbojci, to je nešto što je izuzetno. Hvala ti. Ja, ajde da kažem, sad nekako kad se približio kraj, pa sam valjda postala svesna svih dostignuća i svih svojih rezultata. Ne možda zato što sam tako vaspitana i zato što su mi ceo život ljudi govorili da sam stvarno previše skromna. Nikada nisam to o tome razmišljala, niti mi je to ikada bio motiv te individualne nagrade, koliko god one stvarno znaju da onako znače, kako da kažem, mislim, ipak dobiješ neku nagradu koja je onako posebno izvan toga što si postigao sa timom. Skoro sam razgovarala sa jednom sportskom novinarkom, isto tako kao i vi kad je krenulo da nabraja moje uspehe i prvenstvo na kojima sam bila i šta sam sve osvojila i klubski i reprezentativno, meni onako malo bilo kao wow. Je moguće. Ipak sam sve ja to postigla. Više puta sam govorila da je stvarno odbojka moja najveća ljubav. Mislim, vi to znate po vašim profesijama, kad nešto bezuslovno voliš, onda je neizostavno da taj rezultat i taj uspeh dođe. Ali kažem, tek sad negde, možda ajde 2-3 sezone unazad da sam onako postala svesna. Ali ja mislim da to ima veze i sa godinama. Prosto mislim da nekako tek od 30. ti si na nekom zdravom temelju i onda možeš da stekneš i pravo samopouzdanje. Do tada je...
To je tipično za moju poziciju u timu koje igram, zato što meni kad su govorili kada sam bila mlađa i kada sam počinjala, kao, joj, vidite što je posle 30. Kad si počela? Samo to, ali nastavi po godinu. Da, baš rano. Kad sam počela da treniram 8 godina, baš sam bila onako, u to vreme stvarno je bilo nekarakteristično da, pogotovo ženska odbojka da se trenira tako rano, pa sam s 14 godina već igrala prvu ligu Savez Republike Jugoslavije, sećate se, mislim, baš onako je bilo, ponavljam, nekarakteristično i onda kada sam, ajde, da kažem, te prve korake napravila i u Zvezdi, ne znam, kad sam otišla u Rumuniju, ovi iskusniji dizači, što muški, što ženski, kao, ne, vidjet ćeš kad dođeš, ne znam, posle 30. Ja sam kao, bože, pa ja ću tad završiti karijeru, kao, ko će do tada igrati? A onda sam doživjela da negde od 30. Ali stvarno da je to bila prekretnica, da mogu da uradim na terenu šta hoću, da se osjećam savršeno, da mi se ne prestaje, da svaki trening bukvalno čekam ono s nekim nestrpljenjem koje nisam imala kada sam bila, ne znam. Da, i to me i sad ljudi pitaju, evo sad u ovom klubu u kojem sam igrala, imali smo stvarno vrhunskog trenera, čuveni Giovanni Guidetti, i on me onako pitao kao, pa tebi nije dosadno, ti vidim kao na treningu, ono, isti je žar uvek, isto nestrpljenje, ja sam rekla, da, jer ja stvarno kad završim jutarnji trening, ono, razmišljam kao, ajde, okej, odmorim, ručam i onda čekam da idem na drugi. Tako da to stvarno, govorim o mojim godinama, 37, nisam pričala sa puno sportista koji su to doživjeli. Ali zanimanje jeste nešto što te zanima i nešto što te loži i nešto što te puni, a ne zapravo ideja. Nažalost, često bliska ljudima, to je daj da se negde uvalim državni posao od 7 do 3, da to odradim i da to prosto nije ispunjen život. Zato je ovo jedna velika priča. Genijalno. Meni je jedan deo, lepši deo te velike priče, samo za trenutak da se vratimo na početak, devojčica od 8 godina, pa trener stavio 100, da ona stane, da bi mogla da puca. Ali stvarno je bilo tako. Ti si, pored toga što si prezgodna, ti si visoka. Da li ste 8 godina imala kad je počela? Da, moja u stvari starija sestra je tad krenula da trenira. Ona je 4 godine starija od mene i kao ja sam trebala da upadnem u tu njihovu grupu. One su tad već bile neke kadetkinje, na primjer. I ja sam tad stvarno u tom, mislim, znati sami 8 i 12 godina razlika. I mene moja sestra uporno, hajde sad, ona ne voli da ja to pričam, ali stvarno me je terala kao, daj, šta ćeš ti tu, pa ti si mala, pa nisi još, pa ne treba još, ajdi se ti vrati. A onda taj trener koji mi sam stvarno bila zahvalna, doduše kratko me je trenirao, kao, ne, ja sam nešto tu skupljala lopte, bila pomoćnik, a on ne, on meni sto i ja sa stola lepo odrađivala šta sam trebala, tako da, i to je negde, ja kažem, poruka, znaš, za tu upornost i za... I za istrajnost, ono kad me pitaju, a često se stvarno dešava, kao, ali ima neki recept. Pa naravno da nema nikakav recept, ali negde prepisujem te karakterne osobine stvarno kao ključne, ne samo moje, nego generalno svih nas koji smo, da kažem, uspeli i zadovoljni onim što smo postigli, da ta istrajnost i upornost koja stvarno nikad nije prestala. Ne mogu da kažem sad u 16 godina igranju u inostranstvu da mi se nije desilo kao, joj, muka mi je ili nemam motiv ili malo sam se zasitila. Čekaj, to se već jednom desilo. Da. To se jednom desilo i ti si bila vrlo poštena. Jesam, da. Ja sam bila je situacija kad si rekla, ljudi, ja okačim moklin i ja idem u penziju. Da. 2017. sam stvarno doživjela onako jedno veliko zasićenje, jer smo tada posterija nekako, ja kažem, bile stvarno na krovu sveta. I ja sam u tom momentu kao 2017. godine trebala da idem na 6. evropsko prvenstvo, a već sam osvojila zlato i srebro i bronzu i kao što si rekao, bila sam proglašena za najboljeg dizača i kao, šta mi je sad motiv? Da, šta je sad šta to mene tera da igram 6. evropsko prvenstvo po redu i tad sam rekla kao, ne. Ja bih malu pauzu i tako se stvarno i desilo. I u stvari sam shvatila koliko mi je ta pauza pomogla za, da kažem, ajde, mislim, klubsku sezonu koja je bila manje važna u smislu, mislim, uvek i meni reprezentacija je bila nešto što je onako na samom vrhu, ali sam prosto tu klubsku sezonu nekako lakše iznala i onda sam bila duplo više motivisana za 2018. i za svetsko prvenstvo kada smo osvojili zlato. Da, a i lepi sport odbojka, moraš da priznaš. Jedan od najlepših. Nema direktnih kontakata. Za devojke, za žene, da. Jako je brz, jako je iskonska ideja čoveka da poleti. Taj trenutak kada ti odskočiš i kada poentiraš, a i što kaže Aleksandar, mora stalno da bude dobra osoba. Pa ne mora, možeš nekad i da prevariš i da dobiješ poen. Stvarno je to ostvarenje svih nekako sportskih snova da na najlepši način se boriš protiv nekog drugog. Istina.
Da. Ja kažem, moja pozicija, ono kad me pitaju kao, pa ti nekad žao što ti nisi poenter? Pa naravno da mi nije žao, zato što je moj posao da omogućim, da kažem, mojim saigračicama da osvoje što više poena, ali se onako borim sa tim kuvanjima i sa tim mojim nekim pokretima. Da ipak ima neki mali učinak, ono posle utakmice kad vidim da bar piše 2-3 i to kad vidim da sam osvojila bar 2-3 poena, meni je srce na mesti. Ono što je meni fantastično kada si ti u pitanju, ima tri neka pravca koja bih voljela da sada u ovom razgovoru taknemo, a da se zadržimo na sport, to je da vrlo pošteno si rekla, ok, u ovom trenutku karijere ja klubski idem tamo gde je novac. I to je nekako, ukoliko razmišljam o lepoti, verovatno bi svi negde u Italiju, neka Dolce Vita, ti si otišla tamo gde je plaćeno. Ali si isto tako i kad ti nije prijalo, rekla, ja idem iz Moskve, ja idem iz njihovog državnog kluba. Jel si krenula tad glavom kroz zid? Jel si krenula po svaku cenu? Pa pomalo, da. Ja kažem A šta može jednoj zreloj ženi, koja ima ozbiljno iskustvo i renome, da se desi da kaže, vidi, ovo je ozbiljan ugovor, ovo je ozbiljan klub, velika zemlja, sistem, ali ja s vama stvarno baš ne mogu. Ja sam shvatila u jednom momentu da prosto moram nekako više računa da vodim u sebi. To što je vezano konkretno za Moskvu, ja sam tamo stvarno imala, da kažem, savršene uslove na čelu, da kažem, s tim finansijskim momentom koji je tako i tekako važan. Međutim, kada sam videla koju žrtvu u stvari podnosim i koliko ja odricanja u stvari moram da napravim zarad ugovora. Ali koje su to razlike u odnosu na, pa ti, ako nas pitaš, normalne ljude, ti se ceo život odričeš. Mi smo, imamo ekskurzije, rođendane, izlaske, zezanja do 5 ujutru. Mislim, sve smo to prošli, ti nisi. Rusije, da, nisam, nažalost, ali sam uvek nekako se trudila da biram klubove, odnosno zemlje u kojima ću da igram po mom senzibilitetu kada je to moglo, naravno. Ja ne mogu da zaboravim kada sam posle Zvezde otišla u Rumuniju i sećam se tadašnjih predrasuda, jo Bože, Rumunija, gdje ćeš tamo, pa ako u Rumuniji ovakvi, onakvi, sada ne pričam. Međutim, to je stvarno bio onako jedan lepi, da kažem, ajde, izlazak iz zemlje, jer je, ne znam, Terzić bio trener, pa nam je kondicioni trener bio Srbin, pa je bilo nas 5 strankinja, tako da ja uopšte nisam imala taj osjećaj da sam otišla od kuće i to je vrlo bilo važno u tom momentu. Onda sam otišla u Italiju, jednu sezonu, drugu sezonu, pa sam otišla u Atinu, pa sam opet otišla u Italiju, da, savršeno. I onda sam u stvari shvatila da ta Rusija ne može nekako da mi pobegne, jer su stvarno tamo ugovori onako značajno, da kažem, veći nego bilo gde u Evropi. I onda sam shvatila da ja letove od 7 sati i vremenske razlike od 3 i da konstantni karantini i da konstantno neko, da kažem, odricanje. Meni se dešavalo u toku sezone da od 7 dana u nedelji smo 4 dana u hotelu. I to je onako, mislim, bilo stvarno nekarakteristično. Znači, mi nismo fudbaleri, nismo košarkaši, nama je karantin onako poprilično stran pojam u smislu. Naravno da pred važnu utakmicu idemo, ali ja sam konstantno bila u karantinu i ovi i tu je klub koji, to moram da naglasim, koji je onako imao neki, moram da kažem, glup princip putovanja noću. Mi, znači, završimo utakmicu oko 9-10, zavisi. I onda se vraćate? Da, u 12. I onda letimo 2-3 sata, onda je vremenska razlika 2-3 sata. Ja stignem u 6 u Moskvu, sa Šeremetjeva aerodroma u Moskvi, do našeg dela, naše baze, praktično, to je bio istok Moskva, je trebalo 2 sata. Znači, isti grad. I onda ja stignem lepo u 8 ujutru, raspakujem torbu, nešto doručkujem, legnem da spavim. Ja sam konstantno bila u jet lagu. I onda kad sam shvatila, to utiče negde na moje zdravlje, ali stvarno je tako bilo. Nisu to, hvala Bogu, bila nikakve značajne povrede, ali uvek bilo nešto onako... Čekaj, šta su ti rekli kad ste došli u sred sezone i rekli, ljudi, ja idem, nema tih par? Pa nisu to lepo prihvatili, nažalost, da, ali i meni je negde bilo žao, zato što je Moskva stvarno prelep grad i ja sam uživala i u toj njihovoj zimi i sve nekako šta su ljudi... Uživala u zimi? Da. I možda Boškom da se družiš, da je malo čudno. Ali na moju sreću pojavio se Vakif Bank, jer je to poprilično onako bilo neko nevreme, da kažem, za potpisivanje ugovora, pojavio se Vakif Bank za koji stvarno nisam sanjala da mogu da odem tamo. Turski klub, je li tamo? Da. I oni su platili
ono što su Rusi tražili odštetu za tvoj odlazak. To isto nije bilo karakteristično za obojku, pogotovo žensku, jer mi stvarno nemamo te momente plaćanja odštete, da ti neko duguje pare i ostalo, ali prosto, eto, ja kažem, meni se desilo. Ali dobro se završilo tako. Dobro se završilo, ali nisi imala predznanje, zato je meni to jedan ozbiljan šmekerski moment kad ti kažeš, e sad platim šta treba, ali nema tih para. Jer svako, znaš, kažu ljudi imaju svoju cenu. E ti nekako si rekla, nema, i to mi je, to je ozbiljna stvar. Ajmo sad opet malo na sport, idemo na olimpijadu. Tebi to nije prvo iskustvo. Na koliko olimpijada si bila? Ovo je četvrta. Svaka čast. Svaka čast. Retko da sportisti budu prisutni na četiri olimpijade. Pa znaš šta, retkost je i da timski sport. Jer ja evo sad kad razmišljam, kako beše, ne znam, prve godine ono kad smo mi otišli u Peking, koje bi bili su rukometaši, naprimjer bojkaši, pa onda sljedeće godine, to je sljedeće olimpijade, već nije bilo rukometaša, nije bilo ni bojkaša, bili su vaterpolisti. U stvari, vaterpolisti su uvijek bili, da se ne uvrede sad. Vaterpolisti su uvijek bili. Pozdravljamo i mi druga. Uvijek se desi da neko od timskih sportova, bude li ne bude, nekako se ispostavilo da mi vaterpolisti, evo, jedini od timskih sportova. Ja se radujem nekako. Da ti kažem, iako ste jednaki po broju puta, vi ste lepši. Hvala. Ali možda su... Dobada i Danilova generacija. Pričat ćemo nas dve estetici posle. Ima šanse da nekako... Kažu ovde, piše nam ovde, kaže, idu u Tokio po medalju. Da. Pa ima, nego ja sam uvek taj tip, da, ja nikada nisam voljela i stvarno nikad nisam davala bilo kakve prognoze, jer to stvarno u sportu je vrlo nezahvalno. I ja sad ko papaga i ponavljam, ali stvarno u ženskoj obici konkurencija takva da ja sad, kad bi me pitali kao, pa ko je glavni, ne znam, konkurent, nema. Znači ima Amerika, ima Brazil, ima Kina, ima Italija, mi i ne znam, uvek neka neugodna Rusija ili ne znam, Turska, koja stvarno može onako da pomrsti. 7 ili 8 si nabrao. Pa eto, da, a 12 je ekipa učesnica u olimpijskim igrama, tako da, ali mi znamo našu vrednost, ja kažem, i našu jačinu znamo, tako da uopšte nije nikakav alibi, prosto mi naše ciljeve ćemo se truditi. Bio nam je ovdje jedan fantastičan sagovornik, profesor, politikolog, ozbiljna faca i održao je tako predavanje, zapravo uživali smo u razgovoru i on je rekao da kroz istoriju, jer je bavio se negde istorijom političke misli u Srbiji od 16. veka pa do sada, rekao da mi kao narod imamo carski mentalitet. I da su ga čak u američkoj ambasadi pitali zašto vi volite da pobedite u košarci Amerikance. Kaže, zato što za nas samo pobeda najjačeg važi i kod nas se računa samo prvo mesto. E sad, to je super kad ovako neko priča, ali kad idete vi, to možda bude i opterećenje, ali me zanima, ali imate vi to gorivo? Je li vas to sad, uslovno rečeno, motiviše kao vi ste iz male zemlje i sad vi ste ipak, nabrojala si, ozbiljne zemlje, ozbiljne sisteme. Je li to pritisak ili motiv? Pa po meni i jedno i drugo. I jedno i drugo zato što, ja kažem, mi smo svesne, svesne smo naše generacije, svesne smo svega prethodnog, da kažem, postignutog je sad, kao što si i sama rekla, naša nacija, onako, znaš, kad navikne na uspeh i na rezultate, onda prosto ja, stvarno se sećam, ne znam, u par navrata na evropskom, čini mi se, 2015. kao bronza, kao, pa dobro, kao bronza, ali, znaš, kao nije zlato od prilike, ali tad isto se sećam da je konkurencija bila, ono, sačuvaj Bože, i to Danilo ima taj malo izraženje, ja sam uvek, naravno, zadovoljna i za mene je svaka medalja podjednako važna. Dok Danilo je ono kao, ja ne znam, mi kad smo igrali neko prvenstvo, kao pa izgubili u finalu, kao ne, to je bio debakl. Da, da. Kao, znaš, igraš finale, ok, naravno, uvek očekuješ i uvek se nadaš da ćeš da pobediš, ali ja iskreno se uvek pripremim na sve, ali ponavljam, mislim, svaka medalja je podjednako... Ma to je jasno, ko da, nego samo si ti sada, znaš, imali smo tu situaciju sa Novakom, da smo videli kako se mi prema naciji odnosimo, prema nekom... Najbolji primer. Pa to je... Ali s druge strane, ti si kapiten. I sad ti si nekako, ti si glavni i odgovorni. Ti si odgovorna i kriva. Da, da, da. Zbog pozicije i zbog, da kažem, te uloge koje imam. Jel 2011. je bila ta zlatna medalja? To prva... Za našu odbojku. Jeste, a? Da, to je prvi put da smo bile, ajde da kažem, tronu i na vrhu, da, tad Evrope. Pa ja kažem, ta atmosfera koja je tad vladala u Pioniru, jer smo igrali pred domaćom publikom, ipak je to stvarno bilo, ja ne volim taj izraz kao publika, sedmi igrač, ali stvarno je tad
krcat pionir sad. Dobro, naravno, igrala se košarka i čuvena utakmica između Zvezde i Partizana, ali prosto reprezentacija nije nikada tamo igrala da je toliko do poslednjeg mesta hala bila ispunjena i stvarno to finale, ne znam, sećate se, ono, 5 setova, gubile smo 2-1 i nešto, 14-6 sad. I ne sećam se, onako bila maltene već izgubljena utakmica i u taj breku, ne znam, nešto 6-2, 8-2. To je stvarno bila utakmica koja je onako, ja kažem, za anale. Jeste. Da. I kažu se, neki sad ove godine imaju priliku i da odbrane tu zlatnu medalju. Da, pogotovo što se opet igra u Beogradu. Da, ja sam baš beskreno srećna zbog toga. E, gledaj, i mi dolazimo sad. Morate. Dolazimo svi da navijamo. I znaš šta, ako je sport nešto što oblikuje osobu, ja ću pre nego što vas dve krenete na drugu stranu, divno je što si ti predstavnik odbojke. Sve vreme imam priliku da pričam sa izuzetno dragom osobom, nekako smirenom, pametnom, ali za trenutke kada bude pitanje i fokusiranom. Mislim da je to i deo tvoje igre i na kraju ćemo da vidimo zašto je taj tehničar bitan za odbojku, a vi sad, devojke... Ja moram samo još jednu stvar da pitam, a to je, vi ste nas naučile. Vi i odbikaši i vaterpolisti, da kao ne mešamo se mi puno u to što vi radite, prosto od vas se samo očekuje. E sad, došli ste, postavili standarde i bila je ta generacija koju smo svi znali. Sad je došla mala smena generacija. Kakve su devojke, kakav ti je tim? Negde sam pročitala i to je ono što me zanima, zato što ti imaš to neko lepo građansko vaspitanje. I to je suštinski jako važno. I zato mi je drago što si sa nama danas u studiju, zato što ako ovo može da utiče i na petoro ljudi, mnogo smo uradili danas. Kakvi su, rekao nam Ljubivoj Ršumović, da ne koristimo izraz klinci i objasnije zašto. Kakve su mlađe? To znači nešto drugo. To znači... tako. Samo nam reci kakve su mlađe generacije. Pa, moram da priznam, ova mlađa, da kažem, grupa devojaka koja se nama pridružila pre možda 2-3 godine, ja sam stvarno bila prijetno iznenađena, zato što sam se svačega onako naslušala poprilično, da, imam 2 sestrića u blizini, tako da znam ove nove generacije, nažalost, u šta izrastaju, ali sam uvek neko ko je pobornik, da kažem, dobrog i lepog vaspitanja i ja kažem da uvek može to da se, što se kaže, onako uobliči i da se deca izvedu na pravi put. Meni je bio ogroman šok zato što te mlađe devojke kad su došle, nisam prvo, naravno, ne pratim, nažalost, srpsku odbojku, zato što sam, ali tako, već koliko godina u inostranstvu, trudim se, ali to je onako bilo dosta površno. Onda kada je njih par došlo, sad ajde pri tom prvom upoznavanju i prvom kontaktu, naravno, persiranje i ostalo, onda sam kao, pa koje su godište, kao pa 2000-to, i sad trenutno imamo u timu 2004-to, tako da to je onako, da. Znaš što je najstrašnija stvar? Najstrašnija stvar je kad ti svoji godine dođeš i kažeš nekome, ne moraš da mi persiraš, a onda vidiš da ne može da ne persiraš, da prosto u njegove glavi ne postoji ideja da može da ti se obrati i ti kažeš, au, je toliko, da? Ja se sećam trenutka u liftu, je bilo kad mi se prva osoba obratila sa vi, i onda to je bio trenutak kad sam shvatila da je mladost. Pored onoga kad sam Renci završili, čao, da, to je sad već nova doba, nova era. Ja sam u stvari bila srećna s jedne strane, kao, znaš, kad ti neko persira, naravno vidiš da je dete lepo vaspitano, ali tako, i da zna za reda. S druge strane sam se malo rastužila i sam shvatila da je 20 godina između razlike, ali poprilično su disciplinovane i stvarno nemam nikakvu primetbu. Na kraj krajeva tako je bilo i kada smo mi dolazile, mislim, uvek je neko od nas koje smo sad opusnica tima, bio najmlađi u timu, prosto neki red i neka hijerarhija mora da se zna, tako da i one to vrlo poštuju i imam samo reči hvala. Zašto misliš da si bila izabrana više puta za najboljeg tehničara? Ja čak to mogu da primetim i u razgovoru sa tobom. Ima taj emotivni deo, pa ide onda fokus, pa emotivni deo, pa fokus, pa razmišljenje o tome šta ćeš da kažeš. Neko ko je tehničar u odbojci mora da bude brz, brzo da razmišlja, da ima, da vidi kao voditelj, na primjer, ceo studio, i da odluči u trenutku koga će uposliti. U deliću sekunde, bukvalno, da. Ja verujem da je uloga tehničara u timu stvarno jedna od najodgovornijih uloga, i sad već da ne budem toliko skromna, najodgovornija, prosto zato što
mislim, ajde, logički gledano, svaka druga lopta, to je svaki drugi kontakt je moj, odnosno naš. I ta činjenica da ti treba da pronađeš najbolje rešenje, ali stvarno u deliću sekunde i da vidiš protivnički, ne znam, i blok i odbranu i da vidiš u svom terenu gde ti koji napadač stoji i koji u kakvom raspoloženju, pošto se stvarno u toku utakmice, mislim, ima dosta momenata, ali tako, koji su onako upside down, mislim, prosto mora da se to odluči i razluči. Tako da verujem da taj fokus u kome ti pričaš stvarno dosta znači i doprinos. I postoji jedna stvar koju mi muškarci volimo da tvrdimo, da smo bolji vozači od žena, da imamo racionalniji i brži pristup odlukama i onda kada to nešto ima, a možemo i da se ne služimo, možda je to samo naša zabluda, kad to ima jedna žena, onda u sebi na tako dobrom nivou, onda je to kvalitet. A i on ti se upravo dao kompliment, znaš. Ne, iako sam se ograđivao sve vreme. Doneti brzu, tačnu i pravilnu odluku u trenutku, to je stvarno kvalitet i za muškarci i za žene. Hvala. Ja ću sad ne znam da li da krenem prvo na taj ženski princip, ali se jasno sećam dana kad sam prvi put u životu videla Maju Ognjenović, to je bilo u ordinaciji kod Milana Mileusnića. I ja sam sedela, ona sam digla ovako pogled i ona sam videla savršene cipele, ona sam videla Stella McCartney tašnu, ona sam videla nekoj savršeno obučenu ženu, ja sam shvatila, gledam u Maju Ognjenoviću, kreni se. Ona te je sve oddala sada. Uvek si stilski bila precizna. Sad, ako imamo taj muški princip pa dobro, na terenu i u životu, s druge strane, evo i danas, od naušnice na uhu, sve, ta moda tvoja je neverovatno tačna i čini mi se da nikad nisi pogrešila. Hvala ti, to mi je baš kompliment. Pa dobro, ali ništa novo ti nisam rekla. Zato što stvarno ova je moda negde, mislim, pored obojke, ajde, nisam naravno se nikada bavila, ali valjda i kao svaka žena, mislim, ono, uvek sam voljela da lepo izgledam i da budem lepo obučena, ali sam stvarno primetila da unazad, ne znam, jedno, ajde sad 10-15 godina da baš pratim modu, da baš volim, da ne znam, nije to ono na nivou dnevne varijante kao da mi bude udobno i da to bude lepo, nego stvarno i da ispratim neki u tom trenutku i stila, opet da bude, kako ja kažem, prilagođeno moj i negde visini i građi i momentu i događaju. Visini, građi, možeš da radi šta hoćeš. Sad to pusti nama, nižima i sa drugim problemima, ti imaš kako hoćeš. Ali tad sam te zapazila i od tada potpuno nepretencijozno stilski, ali bez ikakve greške, jedna od najbolje učenih žena kod nas, Maja Ognjenović. E sad, taj estetski moment, tvoj muž je jedan od 10 najboljih, ma koji 10, pre 5 najboljih frajera ikada ovde. I to, ja se sećam, oni su pobedili u Beogradu kad se desila ta generacija, isto kao što ste vi tu pobedu imali. Ali je Danilo prilično svoj. I to je verovatno i deo njegovog šarma. I super mi je način na koji Danilo priča o tebi, ali mi je bilo super i način na koji tvoja mama je pričala o vašem upoznavanju. Vi ste se na prvu skontali. Da, ali stvarno. Ja nikada nisam verovala u stvari ono kad su mi drugarice pričale, ne znam, ja pa to je to, kao to je kliknulo hemija i onda posle 2 meseca svako na svoju stranu. Kod Danila i mene, ja sam u stvari... On to nerado priznaje, naravno, mislim, vratno koji svaki muškarac i ja se toga uopšte, kako kažem, mislim, ne stidim i ne libim da kažem da sam ja bila ta koja je njega negde zapazila, jer u to vreme sam imala Twitter i on onako poprilično bio aktivan kao i dan danas na Twitteru, ali je bio beskrajno duhovit, sad je malo onako otišao u ovu profesiju u kojoj je počeo da se bavi, tada je stvarno, ja ne znam, šta god je napisao, šta god je tweetovao, meni je to bilo ono bukvalno padanje u nesvest od smeha i ja sam negde želela da njega upoznam i sećam se to kada to je bilo u stvari pred olimpijske igre u Londonu i on je stavio tweet kao srećno mojim vaterpolistima. Ja sad kao pomislim ide olimpijski tim, čitav ne znam u tom trenutku, ne znam koliko sportista je i tim išao, ja kao a nama kao srećno. Ja kao pa da, evo ispravit ću tweet, onako vidim da nije mu baš bilo sve jedno i onda taj njegov čuveni restoran, odnosno kafana u koju smo svi išli, u kojoj je stvarno onako bio poseban provod, sam se pojavila par puta i što ti kažeš posle 2-3 razgovora, onako smo stvarno shvatili da imamo dosta zajedničkih tema, da nam se energije poklapaju, iako je on stvarno negde
smo totalno drugačiji, opet sad, ajde, kontradiktorno, ali smo stvarno dosta sličnosti. Ono što je meni fenomenalno... Ja samo mogu da kažem, pošto poznajem i Daču isto nekog vremena i tako dalje, ako može da se nađe sličnost na prvo, a to je da ste i jedno i drugo dobri ljudi. Sigurno. Tako da, eto, nek to bude početna osnova. Ja ne volim puno da pričam dalje i da ulazim u stvari, ali kažu da je veza dobra ukoliko oplemeni oba partnera. A nekako vaša veza, pišu tamo negde i pročitali smo, je dobro, bila na dobro biti tebi i njemu. Jel mogu da pročitam deo toga što je on rekao? Upravo se nadovezuje na ovo što je Boško rekao. Kaže, Maja mi je pomogla jako mnogo. E sad, ovo mi je genijalno. Ona je na početku 3 godine istraživala sve o mojoj ruci. Baš se posvetila. Pritom, ova žena sve vreme ima paralelno jedan ozbiljan život i karijeru. Znači, ne sediš kući ili ne radiš državni posao pa istražuješ o problemu. Uz nju sam krenula da shvatam ozbiljnije život. Uticala je na moje konačno otrežnjenje. Konačno shvatanje da u životu ima bitnijih stvari, da ne bude sve samo zezanje i kafana. Ulila mi je sigurnost, uspeo sam da svu patnju i paučinu skinem sa sebe, približila me veri, Bogu i sad često idem u crkvu. I ja sam to htio da bude, ali pošto ja ne znam kako teško ulazim u te intimne i privatne teme, nekako to ženski bolje ide da se ispriča, ali stvarno je to sve to što je rekao i što sam jutro sam onako zatekao na papiru, govori u prilog tome da svaka vam čast. Da, hvala. Odnos prema religiji, to me zanima. Jeste to steklo u životu ili ponela iz kuće? Da, iz kuće i onda nekako se vremenom, što se kaže, nadograđivalo. Mislim, nikad nas nisu roditelji vaspitavali, ono kako da kažem. Čekaj, kako si uspela Danila, to mi je baš zanimljivo. Mislim da je negde gledajući mene i u stvari shvatujući negde, da kažem, lepotu toga što sam ja negde kroz veru živela i što živim i shvatam, mislim da je onako i on dosta, daj ne mogu da kažem sramežljivo, ali onako u njegovom stilu to je bilo kao ja, u početku naravno buntovički kao i uvek što on reaguje, onda kao pa mogli bili, ne znam, kad nisam tu, koliko puta se desi kad sam u sezoni, kao išao sam u crkvu. Ne znam, ja sam beskrajno ponosna jer mislim da je to ovako jedna, kako da kažem, lepa stvar i lepa promjena, mislim, nevezano za to. On uvek ponavlja i on uvek ističe kao nisam ja vernik, nije to nešto što je primarno, ali ja kažem, nema veze. Mislim, važno je da si otkrio, da si shvatio da je to što odeš, ne znam, na 5 minuta ili na 2 minuta ili koliko tebi znači da utiče na njegovo i raspoloženje i na naš odnos i na sve ostalo. Kako izgleda trenutno vaš život? Zato što je on ušao u politiku. S druge strane, treba staviti negde svoj ego, jer je to veliki Danilo i Kodinović, i sad treba biti ipak, a sportista si, treba biti suprug vrhunskog sportiste i negde podrediti život. Kako to izgleda u praksi? Pa iskreno ti kažem, nije bilo lako, pogotovo na početku, upravo zbog toga što si rekla, Danilo, mislim, ne bih uopšte trošila reči o njegovim silnim uspesima i onome što je on uradio za srpski vaterpolo, a onda se stvarno, da kažem, uspešno bavio ugostiteljstvom. Ali toga više nema? Nema, da, nema. Hvala dragom Bogu. Moram da ti kažem, Pola Dorčila pati za onim Dačinim restoranom. Bilo je to i na Novom Beogradu. Ne, pusti to. To je bilo za provod. To je bila provod, ovo je bila krana. Ovo je bilo za sve one kad ti mama nije kod kuće, odeš direktno kod Dače tamo i najbolje stvari pronađeš za... Jeste, da. To je pomalo i meni žao, zato što stvarno ono kad sam čula kao ljudi kao joj, prilike nemam šta da jedem kad je Danilo zatvorio restoran, jeste, baš je bilo dobro. A što se tiče kafane, ja sam tu negde onako baš odahnula jer sam znala koliko je naš odnos patio, koliko je on negde patio, mislim, jer se dešavalo 100 puta, niti da mu se radi, niti da mu se viđaju ljudi, niti da mu se sluša muzika, niti da mu se pije, tako da je to onako bila jedno veliko osveženje, da kažem, za naš odnos, a ovo što si rekla, pa stvar kompromisa i stvar dogovora. Jel on živi u Turskoj ili ide sa tobom? Pa bude, većinu vremena da provodi dosta više nego pre, jer stvarno pre zbog posla kojim se bavio to nije bilo moguće. I onda, znaš, dođe u nedelju, pa ide u utorak, pa dođe u sredu, ide u četvrtak, onako to je bilo dosta najnemo da kažem, da, traumatično, ali nije, mislim, ja kažem i kad se osvrnemo, negde 8 godina imamo vezu na daljinu,
ženu i to stvarno nije lako. Mislim, imati, da kažem, takvu vezu kakvu mi imamo 8 godina. Kaže Aleksandra. Pa, ali stvarno. Da, nije, nije. Mene ono kad pitaju kao, pa ja, pa vi ste sigurno puno zaželite jedno drugog i kao sigurno tu ima prednosti i lepih stvari. Ja kažem, ne. Ja obožavam kad smo mi zajedno i kada smo ono, kad se desi, ne znam, evo leti sad da smo 3 meseca zajedno, ja kao da se ponovo rodim. Da. Prekide da mi se smeš, ja bi svuda išla s mužem, meni on njega ne smeta i to. I on inače mi se sme, evo sad ovo je bilo na moj račun. Nego samo tako da tad je 8 godina sam bilo na daljine, ovak sam... Ali moram da ti kažem nešto, šta god da si uradila, a pri tome moram, ja Daču poznajem od pre, nikada vulgaran, nikada bezobrazan, uvek kulturan, fin, čovjek sa stavom, takav je kakav jeste, i nekako je dobar drug. E sad, zašto je ta promjena mogla da usledi? Ja moram da ti kažem, moje iskustvo danas sa tobom je da šta god da si mi rekla, ja sam rekao, jeste, jeste. I energija i sve ono kako izlažiš, kako opravdavaš i kako nalaziš rješenje za stvari, mislim da je sve na pravo mjesto. Hvala ti. Majo, još jedan krug, Turska. Jel završavaš ili ne? Pa, nadam se. Da, to sam napravila grešku 2016. kad sam nešto onako, ajde, ne mogu da kažem u polu šali, ali sam rekla kao, pa, bliži se kraj, završetak. Sve sportske novine, kao, Maja završava karijeru. Nisam to stvarno nikada tako tačno rekla i izgovorila. Mislim, naravno da taj kraj se negde bliži, da sam svesna da će doći, mislim, dan kada ću završiti karijeru, ali sad sam potpisala nov ugovor na 2 godine, tako da još mi je kasno da razmišljam. Stvarno, ne mogu da se opterećujem time, da, još 2 godine da uživam, pa posta bit će vremena. Prelepo je zato što imaš toliko ljubav prema svom poslu. I to ti se vidi iz stava, iz očiju, tako da to je to. I fenomenalno kuvaš. Hvala. Na terenu. To, da. E, ovo, jesi ikada bilo u kući cveće? Nisam, žalost. Nisam. Ja sam bio samo jednom. Postoje ljudi koji, evo, i 4. i 25. maja još uvek odlaze u kući cveća. 25. maj u Stare zemlje je dan mladosti. Mi smo nekako obeležili to na početku naše emisije. A za sve one, pošto uvek idemo iz tog ugla, za one koji vole i koji se raduju, za sve one koji još uvek vole taj praznik. Evo nas ponovo, Bojana nas čeka tamo. Hvala ti puno što smo imali priliku da budemo s jednim svetskim šampionom. I nama dvoje. Hvala. Ajmo na Bojanu, pa sad dogovorimo se sa Majom sad oko olimpijade i ostalog. Jeste, jeste, džingl, pa idemo na Bojanu.